Nakon što je zdravstvena ambulanta u Kumanu nedavno dobila donaciju mesne zajednice Kumane u vidu neophodne opreme i kancelarijskog nameštaja, danas je Dom zdravlja Novi Bečej pomognut računarskom opremom, a sredstva za njenu kupovinu u vrednosti od 500.000 dinara obezbedila je mesna zajednica Novi Bečej. Donaciju u vidu računara, monitora, štampača i fotokopira aparata u ime Doma zdravlja Novi Bečej primio dr. Žarko Đorđević, vršilac dužnosti direktora ove ustanove, dok su opremu uručili Milenko Gače, predsednik saveta mesne zajednice Novi Bečej i njegov zamenik Vladimir Davidović. Mi smo ovde doneli 7 računara, doneli smo 7 monitora, doneli smo 2 štampača, s tim da nismo odmah mogli, vi ste sad u prethodnom kadru snimali to što smo doneli, nismo mogli sve odjednom doneti, pošto je naša tehnička služba otišla da donese još jedan deo te opreme koja će takođe ovde biti doprinjena. Svi vrlo dobro znamo da je Dom zdravlja u jednoj vrlo teškoj situaciji i samim tim ovaj jedan mali pomak, da kažemo, ili jedan iskorak je jedan dobra stvar koja će, u svakom slučaju, ja se iskreno nadam, doneti do poboljšanja i samog funkcionisanja doma zdravlja. U nekom razgovoru ranijem, što se tiče samog VD direktora gospodina Žarka Đorđevića, smo i od njega dobili neku informaciju da je stara računarska oprema ili je nema ili je totalno dotrela i da je ova stvar koja je mesna zajednica Novi Bečej konkretno uradila za dom zdravlja više nego dobra i samim tim će im dobro koristiti našim pacijentima koji u narednom periodu budu dolazili. Mogu da kažem i u svoje ime kao predsednik mesne zajednice, smatram da je to svih nas koji smo u lokalnim samoupravili jedna odgovornost da se ovom domu zdravlja uvek nađemo i na svaki način pomažemo. U kojoj mere će nova oprema doprineti poboljšanju usluga koje Dom zdravlja Novi Bečej pruža svojim pacijentima, obrazložio je rukovodilac ove ustanove, dr. Žarko Đorđević. I sami ste svesni u kakvoj situaciji Dom zdravlja Novi Bečej unazad nekoliko godina, da smo blokadi skoro godinu dana. Ovo je veliki, veliki pomak od strane mesne zajednice Novi Bečej, da su nam stvarno izdvojili i odnosno kupili sredstva koja su preko potrebna. Ako kažem da su nam obezbedili 7 kompletnih računara, štampače, kao i fotokopir aparate, a do skoro da nismo ni imali mogućnosti da obavljamo tu delatnost, odnosno pružanje bolje zdravstvene zaštite pacijentima. Puno im hvala i nadam se da će nastaviti sa dobrom saradnjom, zahvaljujući naravno i lokalnoj samoupravi. Mi smo stvarno u teškoj situaciji, ali svi su pokušali da se to na neki način dovede u red. Eto, još jednom puno hvala mesnoj zajednici Novi Bečej. Podsjetimo, računi Doma zdravlja Novi Bečej su u blokadi zbog dugovanja prema dobavljačima od skoro 138 miliona dinara, pa se obaveze prema dobavljačima izmiruju putem ugovora o asignaciji, što znači da one zavise isključivo od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje.